Dobroveče, dragi gledalci TV Svetla. Danas sam izašao malo napolje da se prošećem za novogodišnje praznike. Kada sam pogledao u nebo, nije mi baš bilo dobro. Bilo je to negde oko 2 sata, ja sam odmah uzeo kameru da malo snimim nebo iznad Beograda. Evo sada sam na liniji sa ekologom Ivanom Juškovićem Hrastom. Ivane, da li je to naša vlada nama priredila ovaj ugodno iznenađenje za novu godinu, pa nam okitila nebo iznad Beograda, ili o čemu se ovde radi? Dobar dan, dragi gledalci, želim vam srećnu, uspešnu, zdravu, kakvu god, novu godinu. Ali po svemu sudeći, ono što nam priređuju masovno, evo 1. i 2. januara, Boga mi, bit će ovo jedna uzbudljiva ili borbena godina. Ako nam neko oduzima pravo na vazduh, oduzima nam pravo na život, kako nas gleda, kakvu budućnost nam kroji? Jednostavno, možda i ovo obraćanje, pošto ova tema zanima određen krug ljudi, ali većinu ne zanima. Jednostavno, većina želi da gleda u svoj televizor, u svoj novčanik, u svoje neke interese i ne pitaju se šta je život i šta je smisao. Tako da, nije ovo moje trenutno obraćanje namenjeno svima, nego samo onima koji su još živi i spremni i imaju snagu da se bore. Šta god da je, tu je. Da li to radi naša vlada, ja bih rekao, našu vladu, to niko ništa i ne pita. Ovo je neki svetski projekat ili belosvetski projekat i tog zaprašivanja ima svugde. Niko ne pita ni u Holandiji, ni u Francuskoj, ni u Nemačkoj, nigde, nikoga. Jednostavno, to je proces koji se dešava jednostavno svugde. Ali mi smo odgovorni gde god živimo da delujemo i da čuvamo naš svet čistim, bujnim, zdravim. A ovo što se dešava unosi nam veliki nespokoj, neku nelagodu. S ovom problematikom, Milane, već smo snimali nekoliko emisija pod nazivom Šta je to iznad naših glava i ukazivali da postoji jedan veliki problem. Ja sam lično onako uključen u tom nekom promišljanju ili nekoj analizi šta je to već jedno 13 godina. Nisam u početku mogao da poverujem da neko to radi, da može neko da izručuje toliku količinu hemije nekome na glavu. Nisam ni mogao da pomislim da neko može toliko da zagađuje naš prirodni svet. Ali kad sam dobio prve probleme, kad su moje deca počela da se razboljevaju tako što bi udisala ovako zagađen vazduh, i kad su mi lekari samo pričali da je to neka upala virusna, da je to ovo, da je to ono, na kraju se ispostavilo da je samo trovanje hemijskim reagencijima. I kad smo krenuli sa čišćenjem organizma, stvari su se rešavale. Ali to je bio i povod da ja počnem da istražujem celu tu problematiku, pa da se upoznam sa naučnim radovima koje mi je dostavljao naš čuveni Nikola Aleksić. I polako sam saznao da postoji nešto što neki ljudi, ne znam da li da ih nazovem sad ljudima, ali eto, ajde kažem, neki naš deo naše civilizacije, koja kaže, borimo se protiv klimatskih promjena tako što bacamo reagensi i sprečavamo pretjerano zagrevanje. Ja sam onako pomislio da li je moguće da se o tome ne priča na takav način, nego se to tako kaže, mi bacamo reagensi, smanjujemo klimatske promjene. Ali jedno malo logičko zaključivanje. Sada je zima. Kako, zašto bi trebalo ovoliko da se baci u reagensi da bi smanjili neko zagrevanje? To bi sad mogli možda da bacaju na južnoj polulopti, negde u Africi ili u Australiji. Ali kod nas ne. Ali mi vidimo i zimi i leti da oni bacaju, izazivajući razne poremeće. Da ste primetili leti kad baci kako je to sve vrelo, pakleno, ne može da se diše, jednostavno budemo baš pod efektom staklene bašte.
Da li, dragi gledalci, mislite da je to slučajno? Da li mislite da neko namerno izaziva klimatske promene da bi nas optužio, nas i krave? Krave koje prde, a ljudi koji tako beskorisno sede i proizvode neki metan i otpad i ko zna šta još. Čuo sam da će biti zabranjeno ovima ljudima što jedu pasulj da ih eliminišu, da ne proizvode gasove. Da, svašta može da bude. Vjerojatno će prvo krave da stradaju, pa onda ćemo da dođemo do pasulja. Ali u svakom slučaju, evo, molim vas ovako da ne bi ja sad bio onako... Ovo je tema koja može jako da razljuti jednog normalnog i prirodnog čoveka. Zato što je moj vazduh ili je naš vazduh, naša zemlja, naše vode, naš je život, a neko nam to oduzima. To možemo mirno da gledamo, ne. E to treba, to je tako, to postoji, ne postoji. Napokon je vreme za buđenje. U stvari, ono je, vreme za buđenje već prošlo, sad je trenutak da znamo šta je. Ja sam ovih godina istraživo i hteo sam da saznam posle velikog zaprašivanja šta je to u vazduhu, ali da to dobijemo od zvaničnih institucija. I o tome smo takođe pravili emisije. Kao i svih godina, prethodnih godina, uzorkovan je vazduh, ali podaci se obrađuju tek posle godinu dana kao neki zbirna analiza protekli godinu dana, gde niko ne može da nam kaže šta je to bilo, eto, 1. 2. januara, šta je to bilo od 3. do 15. od 3. oktobra do, ja mislim, sredine novembra. Niko neće moći da nam kaže šta je bilo tad, bilo kog dana ili datuma. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Istražujući zašto ne možemo dobijemo podatke, rekli su da sve naše agencije za zaštitu životne sredine i sve akreditovane laboratorije rade po protokolima Evropske unije. Pitao sam kakvi su to protokoli, kad ja ne mogu da saznam šta je u vazduhu sada, šta je bilo juče, šta je bilo pre neki dan. E, to je ta velika muka, što smo mi izgubili državotvornost, izgubili smo čoveka. I ovo obraćanje stvarno nije za sve. Stvarno nije za sve. I uopšte ne bih želeo ni da polemišem sa ljudima koji kažu ne, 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 to je samo vodena para ili to je već ko zna šta. Ivane, kad smo kod ovoga, kad ste spomenuli vodenu paru, čitao sam i čuo od mnogih ljudi kada avion prođe da ostavi trag vodene pare koji veoma brzo nestane. Ali ovo što se nama dešava, ti tragovi ostaju po ceo dan i lagano padaju na zemlju. O čemu se radi? Da. Ma, svako ko malo gleda u nebo. Naprimjer, ljudi koji vole život, oni uvek izađu, pogledaju u izlazeće sunce, u sunce, nebitno, pogledaju u nebo i vide oblake i vide, jednostavno prate život. I kad nema hemijskog zaprašivanja, tačno se vidi kako se oblaci formiraju, kako izgledaju, kako su prijatni, mekani, kako je nebo prozračno. Ali tad se vide i preleti aviona, koji ostavljaju relativno kratak trag iza sebe. A šta se sad dešava? Kilometarski, to su desetine, stotine kilometara, dugi tragovi koji traju. Evo, pogledajte, prvi, drugi. Evo, upravo sam izašao napolju, gledam u nebo. Na nebu je jedna izmaglica. Jedno jako neprijatno, za mene trenutno neprijatno to što znam šta je sad, neprijatno stanje i osjećanje. Eto, možda neki nespokoj. Vlada narodnog spasa za spas Srbije. Jedini način da se spasimo iz tragedije koju su nam nametnuli. Ali evo, dragi prijatelji, setih se jednog animiranog filma Animatrix. The Second Renaissance. To je animirani film koji pokazuje, odnosno kao neki uvod u onu trilogiju Matrix, koja pokazuje, ali na jedan animirani način, šta se dešavalo na planeti pre izbijanja sukoba između ljudi i robota. I u jednom času tamo postoji jedan projekat koji se zove Black Star ili Black Sky, sad sad ne mogu da se setim, ali priča o tome kako su ljudi odlučili da zabrane mašinama
da primaju sunčevu svetlost i zatamnjeli su nebom. Ali to se onda pretvorilo u totalno uništenje, totalni rat i tako dalje. I evo mi se sad nekako nalazimo, čini mi se, tu. Ali pošto celokupna trilogija Matrixa mora da se gleda u gledalo, uvek je sve suprotno, mora da budemo jako oprezni. Koja ideologija stvara ideologiju zla? Pa samo ona koja je otuđena od života. Da li su, i ko to radi? I ko to? Da li su to piloti? Da, to su neki polusvesni piloti koji eto, za novac to radi. Ko izdaje naređenja? To su neki polusvesni ljudi koji opet iz neke svoje ideologije rade. A ko je to sve osmislio? E to su definitivno neki već bivši ljudi ili je to neko carstvo zla? Nešto jeste. Da li su odgovorne verski lideri zato što ne preduzimaju ništa i jako je sve očigledno? Jesu. Da li ovo hoću da ukažem samo na priču o ideologiji. Koja ideologija nas vodi? Zamislite, samo ako da završim. Da li su tu državni sistemi odgovorni? Jesu. Da li je odgovorno obrazovanje i vaspitanje? Jeste. Da li smo mi odgovorni? Jesmo. Mislim, tu mogu da kažem i političke partije i sve redom i tako dalje. Kako je moguće da smo došli ovde? Pa zato što smo zaboravili šta je ljubav, šta je istina i šta je smisao života. Šta je živa vera? Šta je prava nauka o životu? Zaboravili smo puno toga i zato smo došli u ove probleme. Rekao bih da je civilizacija bolesna, ali da vam ne držim predavanje, molim vas, stvarno vas molim, gde god možete pomolite se za zdravlje ovog našeg sveta, za zdravlje vaših bližnjih, prijatelja, za vas same. Udružujte se, ne dozvolite, gde god možda delujete, delujte. Samo ne dozvolite da nam se uništava naš svet. Jednostavno je to. Samo bi to mogao da kažem u ovom času. Ne postoji društvena stvarnost ili društvena sila u našoj zemlji koja može da izvrši promenu. Celokupni društveni sistem ne primećuje hemijsko zaprašivanje kao problem. Institucije ne primećuju. Niko ne primećuje. Jednostavno, ljudi se bave utakmicama, ljudi se bave proslavama, opijanjem, ali ono suštinski nije u predmetu interesovanja. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com Ivane, mene interesuje kako je moguće da od toliko državnih službi, od toliko posmatrača neba, od vojne avijacije, civilne avijacije i drugih službi, od državnih organa, niko ne kaže o čemu se radi, niko nema petlju i muda, što bi rekli, da kaže ljudi, ovi nas truju, ovi nas zagađuju, ovi hoće da nas eliminišu. Milane, kad imali jednu televiziju sa nacionalnim pokrivanjem, jednu radiostanicu s nacionalnim pokrivanjem. I vladu narodnog spasa. Da goste, tako je. I kad bi počeli da gostuju ljudi koji slobodno, otvoreno, nazovimo misle, deluju, rade i žive, mi bi brzo promenili stvari. Brzo bi napravili službu koja vrši trenutnu analizu i pokazuje šta je bilo. Veoma brzo bi odmah procenili koji su to avioni. Morali bi ili da se spuste ili da se spale. Kako god. Dužnost čoveka je da čuva život. A mi jednostavno živimo u takvom vremenu. Ja bih rekao u zombiranom vremenu. Vreme koje se odreklo istinskog života. Pa pogledaj šta je postao sistem vrednosti. Uspešan je onaj koji ima pare. Uspešan je onaj koji je na funkciji. U stvari onaj sa funkcije ima pare. I jaše. A šta je? Šta je to? Zar mi ne težimo da doživimo celovitost života, dubi smisao? Zar ne težimo da ispoljimo svoje Božje pozvanje pa da se tako takmičimo ko je vredniji a ko manje vredniji? Jednostavno, u poremećenom sistemu vrednosti, mislim, sada ne bi zalazili u tu temu kako je došlo, otuđenje čoveka od prirodnog sistema
Znači, kroz ideologiju, kroz obrazovanje, kroz sve društvene sisteme, izvukli smo se iz prirodnog sveta i živimo u jednom veštačkom. Onda kroz sistem, obrazovni sistem, koji ne sagledava celinu, nego samo segmente, mi smo stvorili zombiranu populaciju, u najblažem zombiranu, koja je programirana. A šta je program? Programirani čovek je taj mali robot koji više nema pojma šta se dešava. I sad, neko ko kaže da je, ne znam, ajde kažem, prosvetljen, on kaže, oduzet ćemo im svetlo, oduzet ćemo im sunce. I eto, mi se nalazimo tu. Neki nadobudni misle da su spoznali Boga ili se u inat Bogu sile, pa nam zagađuju prirodu. Ali mi smo odgovorni što smo potpuno neaktivni. Daću samo jedan mali podatak. Od 10 ponuđenih sađenja hrastova, prosečno je 8 odbijeno, pod izgovorom da ne mogu oni da čuvaju drvo i ne mogu da skupljaju lišće ispod tog drveta. A svi su zabrinuti za klimatske promene. Ili načelno, tako mislimo nečemu. Poklonjenu sadnicu, čak i ja da posadim, ne žele da uzmu. Znači, nalazimo se u jednom svetu visoke gluposti. Zombi definitivno nema budućnost i ovo obraćanje nije da se nadmudrujem sa zombima. Ovo je onako, razgovor čoveka sa čovekom ili duše sa dušom. Eto, toliko. Ivane, mnogo hvala. Nama, dragi gledalci, ostaje jedino da se udružimo, da izađemo na ulice, da formiramo vladu narodnog spasa i da sprečimo ovu tragediju. U svakom slučaju, razni su načini, ali kao što i godinama ukazujem, ne može stihija i rulja da donese promenu, nego samo organizovana struktura koja visoko ceni život, visoko poštuje čoveka i jednostavno sa velikim poverenjem, poštovanjem i ljubavi nastupamo. Nama je potrebna nova organizaciona struktura, nikakva stihija. Stihija je stihija. Nama treba nešto što se zove jasan, precizan, ali i nazovimo častan i plemenit sistem. Sistem novih vrednosti, da znamo šta je vrednost, a ne šta nije. Naravno. Gledao se emisije formiranje vlade narodnog spasa. Mislim da je to najbolje rešenje. Svako dobro. Čujemo se i vidimo da će Bog da preživimo. Mnogo hvala, Ivane. Važi, uzdravlje. Prijatno.